zaista naša ova vizija politike jeste prosvetiteljska. Mislim da mi sve vreme menjamo sistem vrednosti, navike, pogled na svet, neke prioritete unutar države društva. Tako da, realno mi ćemo nastaviti da radimo i časopise, tribine, i socijalno-humanitarne akcije, i sve ono što ćemo sada raditi. Mi nismo uklonile politike i nećemo li biti. Nismo se imali da ćemo se nastavljamo na politike rade. Naše teme, naši načini rada, samo da od toga napravimo političku pomoć. Od toga kako smo sada radili, da od toga napravimo političku pomoć.